U poređivanju trocifrenih brojeva. 385 i 505. 505 je veće. 430, 121, 430. 158 i 630, 630. 781, 832, 832. 943 i 512, 943 je veće. 212 i 111, 212. 404 i 404 je jednako. 936, 850 veće je 936. 450, 123 veće je 450. 158 i 158 je jednako, 120 i 130 veće je 130. 314 i 415 veće je 415. 516 i 617 veće je 617. 713 i 312 veće je 713.